Ćao ljudi, evo nas, zadnji dan, pakovanje i beganija odavde. Evo ga kofer, ljudi, pun, vršan, znači nemam pojma ni šta sve imam, ni šta sve nemam. Uglavnom, sad treba ga stavimo na vagu da vidimo, ne smije da prođe 23 kila, ja se nadam će da uspije da prođe taj test. Tako da sad ćemo da ga izmerimo i onda petimo dalje. Inače, danas imamo let za nazad iz Podgorice do Beograda u 2:30. Onda tamo kad stignemo moramo da čekamo nekih 3 sata i onda imamo sljedeći let za Cirih, iz Beograda Cirih. Tek na već oko 15 do 9, 10, tako nešto. Tako da ljudi, snimam današnji dan još čisto ono da vidite kako idemo u kući, kako se vraćamo, kako je na aerodromu i to. Pošto za ovo nisam snimao, stvarno nisam ono, teo sam, prvi put sam bio na avionu i sve to. Tako da sam ono teo da sačuvam taj doživlje i znamo za sebe. Ali danas ću da vam snimim kako to izgleda, tako da vidimo se. Nešto, zatvaram kofer prvo, gde su... Šta uvek nešto zapne? Aj. Ljudi, treba mi još jedna ruka, ja se izvinjavam. Ću nosim se kofer kod idem mjesec dana, dve nedelje. Ova. To je to sad treba. Uzmemo vagu da vidimo kako to izgleda. Mislim, kako je stanje, razumijete. Vaga nula, sada kofer dok krenem naopako. Evo ljudi, kofer naopako, zato što ne može da stoji na točkićima i na vagi. Čak samo se sad upali pa ću da stavim da vidite. Aj, trenutak istine. I, samo da navesti malo bolje da stoji. Šta kaže? Opa, 23.400, znači 400 grama imam viška, vidjet ću. Moram nešto da izvadim odavde i da stavim jebiga u ranac. Ništa ne moram. Ijo, ne naopako. Nešto ljudi, to je, izvadio sam gimbal, stavio u ranac, sad ima kofer 22.700, tako da smo spremni za let's go! Danas kao što vidite tmurno i oblačno, nema sunca, a možda je bolje za putovanje, tako da. Ljudi, realno bili smo ovdje 15 dana, mislim da je čak 16 danas, ali ovo je nevjerovatno koliko je brzo prošlo, ali imam samo tako osjećaj, ali imam pojma. Ono, znate kad idete negdje da vam je lepo neki odmor, ono uvek prođe brzo, tako da. GG do sljedećeg puta, sada pravac idemo u auto, moramo još da napunimo gorivo. Pošto renta kad moramo da vratimo onoliko koliko smo imali, plus da još uspijemo da odemo do Podgorice. S njim, pošto u Podgorici imamo, kako se zove, na aerodrom Podgorica leti. Šta sam što da kažem, idemo nešto još da jedemo pre toga i onda pićemo na aerodrom. Imamo sat vremena puta do Podgorice i to je to. Pa se vidimo. Ljudi, ne mogu da odemo da se ne pozdravim i sa mojim macama. Ćao mace, vidi. Ljudi, moramo da bacimo malo nešto pod zub, razumijete? E, tako, prijatno! Ljudi, ja dok dođem sljedeći put, ovdje ima novi grad da nikne, još jedan. Pored ove Budve ima da nikne Budva 2. Znači, građevine, gdje god se okreneš. Evo ljudi, pojeli smo girose, neka mi sljedećem put. Idemo do Podgorice, sat vremena vožnje i onda aerodrom. Ćao! Mario, da li si tužan zato što idemo kući? Boli me, kurac, vozi. Bože, ti pomozi svašta. Evo, stigli smo na aerodrom. Let's go kući. Kofer imam, znači, 22 kila i 800, mislim, će bit će bukvalno knap za knap. A dobro, šta da se radi? 300 ključeva. Ljudi, predali smo kofer, sad idemo na carinu i pravac u avion. Pasoška kontrola. Ljudi, gužva na carini, gužva. Ljudi, idemo u avion, i onda bye bye Montenegro. Laki je malo nervozan,
Ljudi, javno, stigli smo u Beograd, sad idemo da pokupimo kofer i da se, kako se zove, imamo pauzu, da odmorimo. Sada, 2 sata ćemo. Pa, otprilike. Da prođemo carinu još jednom, da pokupimo kofer, idemo da vidimo nešto, da li će uzmemo da jedemo, negdje se smestimo, pošto imamo 3 sata između do sljedećeg aviona. Sad sad da kažem, imali smo mali incident. Bukvalno, u ovim balkanskim aviokompanijama niko ne jebe živu silu koje broj kartu sedišta ima. Tako da mi uđemo na avion, vidimo naša zauzeta sedišta, ništa mi sedemo, debilo slobodno. I eto neka pametnica kao došla, ona Šta najgore, nas pomerili s njenog mesta da ona sedne, a tamo gdje su ljudi sedeli na našim mestima, niko nikog nije pomerio. Znači, bukvalno smo mi posle sedeli na neke x mesta, znači koja je opasna. Ali dobro, to je svemu nebitno. Ajde, čujemo se posle. Dobro ti meni došao. Ljudi, guram kofer uz brdo, ne plačem ja, plače kofer. Joj. Ljudi, pekara, kifle i hleb. Sendviče, pa da vidimo da li valja kravica, jogurt, obavezno. Čekam, Marija, odišao da kupi nešto da pijemo još, pored ovog. Ljudi, ja sedim ovdje, uživamo, relaxan, ja idete mi neke slike tu sad. Malo idem, dobijem jedan post na Instagram i čekamo naš avion koji je u 19.55, znači još neka 2 sata, dobro, imamo prilike da se zajavamo, tako da. Let's go, enjoy the time. Ljudi, izašao novi post na Instagram Kićeo Aerofotografi, naravno ti ste ga već vidjeli, ko znam kad će da izađe ovaj vlog. Uglavnom, želim da vam pokažem moć editovanja, kako to izgleda i kako da, znači bukvalno ovo je magija. Sve što treba da uradimo je da stisnemo ovo dugme za levo i on će da pređe na sliku koja je već izeditovana, evo je ovdje. Pazite razliku pre, ovo je tako kako je kamera slikala, šta kamera vidi i kako izgleda posle kad se slika izedituje, odnosno fotografija. 3, 4, taran, tarana! Znači, ovo je nevjerovatno, ljudi. Nebo i zemlja. G fucking G. Bacite like na fotografijation. Za kapućino. Ljudi, kasnije avion pola sata, odlično. Idem popijem kapućino neki u kafić, na slančicu. Kafe pauza, oje. Ljudi, prošli smo carinu, sada pičimo u free duty shop i onda na avion koji kasni pola sata. Ah da, treba doći kući. Ljudi, ja nas čekam avion koji kasni, a kartu sam dobio neku opet neki CDFG, H-mol. Tako da se nadam će ovog puta biti pored prozora, da mogu bar nešto da snimim kako se vidi grad Cirih po noći i to. Pošto sad treći put letimo, do sad sam samo jednom bio do prozora i to kad smo išli gdje sam najmanji snimao, tako da se nadam će bar sad biti nazad. Pošto danas nisam bio i došli put kad smo išli sve sedbe, isto nisam bio. Pa, ajde vidjet ću. Vraćamo se kući, putujući. Konačno smo dočekali avion, ljudi. Ne znam da li se vidi sad ovdje. Jedva. Ajde, prvo. Ljudi, nemoj da slaju ono u 4 kraju. Četvrto sedište, peti red. Jimmy Jomlija, lično. Jimmy Jomlija leti s nama na ledu. Tako da, don't worry, we are flying safe. That's here,
Ljudi, stigli smo u Cirih na aerodrom. Let je trajao 2 sata. Konačno smo stigli i sad idemo po kopere. U ratu. Pa ne razumijem svu tehniku, slab sam u vic. Sad ćete da vidimo da su roditelji stigli po nas i da begamo kući. I posle vam odjavljujem vlog. Tako da, aj čujemo se. Ljudi, vozimo se na neku ultra brzu traku. Ide 200 na sat. Dino, bilajki. Merkom vas. Brže to, momak, brže. Ludnica. Znači, traka ide 300 na sat, bukvalo. Šta je ovo, rekla sam? Kad sam sišao sa trake, potrčao sam sam na pamet. Ej, ljudi, konačno kući. Čuče, krenuli smo 12 popodne danas, bukvalno 10 sati u prometu, s aerodroma na aerodrom. A jebi ga, šta ćeš? Kako potvrda, pa vidiš da sam rođen. E, ljudi, bili na carinu, znači, bukvalno švajcarska, onda razumete, sekunda, dobar dan, Auschwitz smo pokazali, možda ideš kući. Ali rekord smo danas dostigli, rekord, čuli što je Crnogorac na carini upitao lika, bukvalno mu je rekao, Srbinu, stvari, ne znam ko je bio, kao u fazonu, kao, nas uvijek pitao kao, dakle putujete, gde idete, blablabla, pa ovdje niko te ne pita ništa, dobar dan, dobiđenje, ćao. Rekord je dostignut bio danas kada je lik, policajac, pitao čoveka, kako se zoveš, a drži mu pasoš u ruci, to je bukvalno new level dostignut. Ljudi, tražimo kofere, bukvalno ima 368 ovih broja, ako što vidite, 27, 27, 28, 29, 26. Gde mi je kofer, hoću u kući. E, našli smo, ljudi, znači kroz ovu rupu treba da mi izađe kofer ovde. A molim te, požuri, hoću da idem kući. Hvala. I onda se ovako u krugu, i tamo, i onda, i opet unutra. I to je to. Welcome to Switzerland, tačnije Cirih, ljudi, konačno smo stigli. Čekamo sad da dođu majka i tajka po nas. I ništa, konačno da begamo kući. Mislim, odmor je bio dobar, traje koliko je trajao, ali vreme je da se ide kući. Back to the reality. Pa dobro, arrivo samo uz Anku. Čekamo i dalje. Šta mi kažu, biste na automatske strane? Ne, zato što ne. Kofer ste čekali? Ko je vratio? Auschwitz ne. Auschwitz, ja pitam, jel treba, ne treba, kažu. I evo nas, ljudi, konačno smo, znači, stigli kući. Sinoć je bilo jako kasno da vam snimim odjevo vloga, tako da evo snimam je danas, znači sutra, sljedeći dan. Ali to nije bitno. Bitno je da smo se predobro proveli, da nam je bilo mnogo zanimljivo, da smo obišli svakakva razna mjesta i da smo na svakoj mogućoj lokaciji uživali maksimalno. Tako da, ako ste i vi uživali, a to sam već rekao jedno 100.000 puta, ali stvarno mi je, ono, nadam se, bit će mi baš drago ako znam da ste vi uživali. Zamolim vas obavezno bacite like i da se subscribe ako nije, kao znak podrške. Veliki pozdrav sve vas, ljudi, nastavljamo dalje s vlogovima, ne možda ovoliko zanimljivim, ali bit će ih. Tako da, veliki pozdrav sve vas, bilo je jedno predivno putovanje, hvala vam na svemu i ćao, ljudi. I'm naked and alone.